obzirom da preventivni pregledi podrazumevaju pregled koji treba da otkrije karcinom dojke u najranijoj fazi, znači radi se o sitnim, diskretnim promenama koje se teško uočavaju, potrebno nam je da ta slika bude što bolja, što kvalitetnija. Mislim da su analogni mamografi kakvi su nekada korišćeni ipak nešto što treba da ostavimo istoriji medicine, da na njih ne treba više da se oslanjamo sada kada imamo ove moderne digitalne tehnologije. Zaista je kvalitet slike nemerljivo bolji na digitalnom mamografu. Velike su teškoće i veliko iskustvo je potrebno da bismo na mamografiji detektovali tako male i diskretne promene. Tako da nam je svaka pomoć tehnike tu dobrodošla. Znači definitivno digitalni mamograf. Definitivno digitalni mamograf. A digitalni mamograf sa tomosintezom? Tomosinteza, da. Ona je još jedan od metoda kojima sebi pomažemo da u tim gustim dojkama, bogatim mlečnom žlezdom, detektujemo diskretne promene. Postoji još savremenije tehnike, to je kontrastna mamografija, koja je još jedan dodatak mamografiji koja na neki način imitira ono što radi magnetna rezonanca, koju inače ne koristimo za preventivne preglede, sem u posebnim slučajevima. Znači, magnetna rezonanca se preporučuje kao preventivan pregled samo kod žena koje su sa visokim faktorima rizika. To su upravo žene koje imaju genetske predispozicije za karcinome dojke, žene koje imaju puno članova porodice koji su oboljevali od karcinoma dojke ili recimo kod kojih je zračen grudni koš u nekom mladom životnom dobu zbog lečenja limfoma. Kod njih primenjujemo magnetnu rezonancu, a kontrastna mamografija nam omogućava da neke prednosti magnetne rezonance primenimo i u mamografiji.